Najvažnija tačka današnjeg zasedanja Skupštine opštine Šid svakako je bio rebalans budžeta za 2021. godinu. Izmena i dopuna budžeta se odnosila pre svega na finansijska sredstva koje ćemo ostvariti od drugih nivoa vlasti, i to 100 miliona dinara za rekonstrukciju ulica u Kukujevcima, 30 miliona za sanaciju objekta ambulante u naseljenom mestu Ilinci i 29 miliona i 500 hiljada dinara za izgradnju fiskulturne sale u Višnjićevu. Odbornici Skupštine opštine Šid danas su doneli i odluku o angažovanju eksternog revizora koji će razmatrati završni račun i njegovu usklađenost sa zakonskim okvirima. Usvojeno je i nekoliko odluka o otuđenju nepokretnosti na određenim katastarskim parcelama iz javne svojine opštine Šid. Pod broj 1 i nama izuzetno vrlo važna stvar, a to je da su završeni radovi na izgradnji paralelnog cevovoda od našeg izvorišta do autoputa. Nikad niko to nije ni počeo da radi, niti uradio. Mi smo sad prvi put uradili taj prvi kilometar, ićemo dalje sada. Također smo u sklopu tog projekta završili rezervoar u Vašici, koji nam je dodatno poboljšao kapacitet našeg samog izvorišta, tako da sa samim time, zato što će Vašica i Ilinci od sad dobijati vodu iz tog rezervoara, a neće dobijati direktno sa izvorištem. Tako da će ta količina vode, nekih 10 litara u sekundi, dodatno ići u Šid i dodatno povećati kapacitet našeg rezervoara i u Šidu. Šta to znači, da pojednostavim, pošto ćemo izbušiti još jedan bunar na našem izvorištu, u ovoj odluci znači i bušenje i opremanje bunara, to su još te dve stvari vrlo važne za nas, a to je da će naše izvorište kad se izbuši ovaj bunar imati oko 120 litara u sekundi, što će nam u letnjem periodu izuzetno značiti, jer više neće uopšte dolaziti do restrikcija vodosnabdevanja, i ukoliko dođe do neke havarije, mi ćemo dva puta brže dobijati vodu sa našeg izvorišta, odnosno dva puta brže ćemo puniti naš rezervoar u Šidu, što nama izuzetno jako važno, jer samim tim skraćujemo to vreme koje nam je potrebno izuzetno važno za snabdevanje našeg stanovništva, da što pre dobiju vodu posle havarije. Odbornici Skupštine opštine Šid danas su usvojili izveštaj o radu Narodnoj biblioteci Simeon Piščević, Kulturno-obrazovnom centru, Ustanovi za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan, Galeriji slika Sava Šumanović, Turističkoj organizaciji Šid i Centru za socijalni rad Šid. Pošto je nama prošla godina bila jedna od najtežih zbog pandemije, pa bih vam iščitao prvo podatke o angažovanosti radnika Centara za socijalni rad, pogotovo od našeg u Šidu, pošto u zadnje vreme Centar za socijalni rad malo bude na stubu srama. Ne kažem da nema tu odgovornosti i naše, ali morate razumeti da su centre preopterećeni. Centar za socijalni rad u Šidu je prošle godine imao ukupno 3848 korisnika. Taj broj je za 2% manji nego u prethodnim godinama. Od toga materijalno ugroženih je bilo 2310, dodatka za pomoć i negu 308, imali smo i 86 smeštaja u ustanovu. Bilo je podneto po ZUP-u zahteva na stranaka 1050, po službenoj dužnosti 882, i na zahtjev drugih institucija 780. Oko 800 porodica je bilo korisnici socijalne novčane pomoći. Imali smo i 81 slučaj smeštaja maloletnih migranata bez pratnje u ustanove socijalne zaštite. Nažalost, maloletni migranti bez pratnje su naše nadležnosti na teritoriji naše opštine. Kad se nađu, policija nas kontaktira, komisarijat, i mi smeštamo što u miksalište, što ih vozimo za Stjenicu i Bogovaću. Na današnjem zasedanju Vesna Burajević razrešena je sa mesta direktora Galerije slika Sava Šumanović, a za novog direktora ove renomirane kulturne institucije imenovana je Jovana Lakić, profesor razredne nastave iz Šida.